Ma ja se nikad nisam bojao, čak i kada je postojali jasni dokazi da neki ljudi imaju nameru da mi naškode. Znate, ne bih voleo da se danas osjećam nebezbednije nego u vreme kad sam bio opozicionar, nisam bio pod zaštitom službi bezbednosti. Trebalo bi valjda da to po prirodi stvari svi građani Srbije budu bezbedni, a oni koji za koje se proceni da su najugroženiji, da imaju dodatne mere bezbednosti. Tako da nije dovoljno samo da imate oko sebe policajce u civilu ili uniformi, koji često spreče dobronamerne ljude da se pozdrave sa vama. Mislim da se ovde radi o dubinskom obezbeđenju, o predupredanju, o čitanju namera, a tu su izgleda neki ljudi zakazali i to valjda treba otvoreno reći. Znači da je nešto zakazalo u organizaciji, a da je stvar veoma ozbiljna i da nam službe bezbednosti duguju odgovore na mnoga pitanja. Svi oni koji su odgovorni za bezbednost predsjednika vlade, za bezbednost svih nas na kraju krajeva, trebalo bi da se time pozabave mnogo više nego da, na primjer, znaju ko je s kim razgovarao i o čemu je razgovarao, a da ne znaju da je tako nešto moguće, da je tako nešto pripremljeno. Dakle, to nije oružje, to je oružje protiv oklopa. Znači, nije to ni pištolj, ni puška. Ovo je bilo protiv oklopa usmereno na neki auto koji je zaštićen i Aleksandar tu zaista jedini dolazi. Mislim da je stvar ozbiljnija za stanje u državi. Ako tako nešto može se desiti, onda je očigledno da mnogi ljudi ne rade svoj posao kako treba.